Vlasnik ovog restorana želi sa svakim sabrašenjem kucanjem pozdravljen. Da svima poželi dobrodošlicu. Dragi prijatelji, moramo da priznamo da nam je ovaj sastanak kolektiva najslađi i najlepši. Ne verujem da smo bili u takvom broju na našim redovnim sastancima, ali to je bilo prijatno. Mene su izabrali kao, oni kažu organizatora, nije, uvijek jedan treba da bude ono, Pija. Na srpskom se drugačije zove. Nije li? Razumemo. Ispred ovog restorana i vlasnika tog restorana, ja vas srdačno pozdravljam i želim vam ugodan dan, ugodan ručak. Velika je razlika između 2015. i 2018. godina.
razlika je i u tepljini, i u širini, i u visini, itd., ali ovo nije bitno. Razlika je u tome što, evo, 2015. ja nisam imao tregere, ali morao sam jer veliki stomak pa pantalone hoće. I da padaju. Ali ti si bio legenda i ovo legenda. Dobro, dobro. Prijatelji, šta da vam kažem? Ovo je za mene, za nas legenda koji se setio da organizuje, da nas sve skupi na jednom mjestu. Kad bi se mi videli ovako, u ovakvom broju? Nikad. Mi se vidimo po gradu, ali samo zdravo, zdravo i gotovo. Ja sam pretprošle godine, 2015. godine, rekao da je to elita trgovine u to dobu, kada smo radili. To nema veze sa ovom elitom sadašnjom. To su ljudi koji su došli sa ulice i hoće da prodaju robu i tako dalje. Ali to opet neko stane za drugo neko vreme. Šta sam teo još da vas zamolim? Da vas zamolim da od 2015. do današnjeg dana mnogo naših kolega nema, pa vas ja molim da jednim minutom čutanja da im odamo poštu. Pa molim da ustanete. Taj skup je na internetu. Iz tog filma, što sam mogao, ja sam izvukao fotografije, koje ćete vi kasnije da dobijete, evo i ponesu tu potporučenje. Ali nema za svakog, jer film kao takav je mnogo slabije kvaliteta nego ovaj, kako se zove, fotoaparat. To je jedno. Drugo, eto, ove godine smo se kao nekako organizovali, pa našem vlasniku, dragom vlasniku ovog restorana, da se na neki način odužimo i da nas nekada spominje da kaže, evo, to je moj kolektiv meni nabavio. Pa evo ja, s obzirom da je Svetlana bi htjela da uruči jedan poklon, pa ja bih molio Svetlanu, neka dođe i da to uradi. Nemojte da mi zamerite, možda sam nešto i pogrešio, ali kaže vam, neko mora nešto da kaže, a još na ulazu mi je rekao, Mile, ti ćeš da govoriš. A Bane još potvrdio. Bane, moj drugar Bane komšija i tako dalje. I šta da vam kažem na kraju, želim vam prijatan ručak. Neću da vam zabavljam dok prođe ručak, znači prijatan ručak, pa se vidimo opet kad bude Mile organizovan. Eto to je. Znači i ovaj snimak će da ide na internet. Pa deca mi da ovo je naš domaćin i sad će Mile da nam pokaže šta je dobio kao poklon od kolektiva radnika Robne kuće Beograd. Hvala, dragi kolege i dragi prijatelji.
Da. Ovo je vikni pokon. Čuvat ću ga do kraja života. Da. To je jedan ručni sat. Divan. Koji će da me seća na sva... Na ove dane. Na sva bivša i buduća vremena. Da. Dobro. Hvala lepo.